haubu da, da spustiš. Kako ne? Ajde, molim. Maki, brate, gde si našao ovog tipa? Mislim, odličan je momak naš, ono, brate, prva liga, ali on ne ume da, da razlikuje ono peglicu od, od mečke. A jebi ga, Drko, rekao sam ti, nađi neko koji će da radi za male pare. Ovaj dečko radi za...